poslednjih seminara Pravnog fakulteta. Dozvolite mi da otvorim našu novu tribinu pod nazivom Tužilaštvo u Srbiji i hijerarhija i samostalnost. Pre nego što dam reč našim uvodničarima, dozvolite mi takođe da ih predstavim. Sa nama su Bojana Savović, zamenik tužioca. Sa nama je i kolega Lazar Lazović, zamenik predsjednika Udruženja sudija i tužilaca Srbija. Takođe Predrag Milovanović, zamenik tužioca i Dragoslav Ljubičanović, advokat. Pre nego što uvodničarima dam reč, već ovoliki broj zainteresovanih da prisutstvuju u ovoj tribini ukazuje da tribina, odnosno njena tema, ima poseban značaj za naše društvo, našu pravničku profesiju posebno. Većina vas, ako ne svi, došli ste da prisustvujete jednoj vrsti malog čuda. Kako je moguće da se organizuje forum u današnjem vremenu u našoj zemlji da bismo mogli na jedan nepristrasan način simulirati studio da raspravljamo o ovako važnim problemima. I u tom pogledu mi je veoma drago zašto su se uvodničari odazvali pozivu Pravnog fakulteta. U krajnjoj liniji, svi smo mi naše karijere, naše profesionalne živote započeli tako što smo izašli na ona vrata, ponosni na diplomu koju smo stekli, na ista ona vrata zgrade na koju smo kao 18-godišnjaci ili 19-godišnjaci ušli. Takođe, sa stečenim diplomama mi smo naučili najvažnije pravne principe, pravna pravila koja u našem profesionalnom radu treba da primenjujemo. I u tom smislu, kada pogledamo arhitekturu ove zgrade, koji je projektovan naš čuveni arhitekta Petar Bajalović, ovo je uzor za ovu zgradu bila otvorena knjiga. Na neki način mi smo učili u tu knjigu, izašli s vremena na vreme, u nju se i vraćamo. U svakoj knjizi se nalaze neke reči, mi ćemo probati danas na jedan akademski način, u okviru jedne kulturne i pristojne rasprave, da ukrstimo naše argumente i da se prisetimo onoga što smo još kao studenti učili, šta smo čitali i šta smo čuli od naših profesora prava. Na taj način, gledano, pravi nam je svima majka i zbog toga još jednom se zahvaljujem uvodničarima zašto su se odazvali našem pozivu. I te reči koje smo ovde čitali, koje smo čuli, i nas danas obavezuju da u ovom hramu pravde i u hramu našeg visokog obrazovanja povedemo računa o tome. U krajnjoj liniji, naša profesija, naša pravnička profesija je verovatno najznačajnija profesija u svakom društvu. Od toga kako ona funkcioniše, kako se mi kao pravnici u našim profesionalnim sferama ostvarujemo i kako delamo, zavisi i kvalitet života jednog društva. Ako se prisetimo da svaka državna vlast se deli na 3 grane, mi u zakonodavnoj vlasti imamo relativnu većinu, u upravnoj i izvršnoj imamo, verujem, apsolutnu većinu, a u pravosuđu, po prirodi stvari, samo pravnici obavljaju taj deo državnog posla. Kao što vam je poznato, unazad 10-15 dana, nešto što je izašlo iz redovne prakse, nešto što je ukazalo na problem u funkcionisanju našeg tužilaštva, problem koji je stigao i do javnosti, što nije uobičajena praksa. Dakle, probat ćemo da odgovorimo na neka i načelna, a čini mi se da imamo i ličnih pitanja. Pre nešto više od godinu dana građani su na referendumu podržali ustavne promene u Republici Srbiji koji su se odnosile na pravosuđe, dakle i na tužilaštvo. Postavlja se pitanje da li je taj ustavni okvir koji je dalje omogućio izmenu zakonodavstva adekvatan, da li su pravila koje uređuju tužilaštvo adekvatna. Ako su ona adekvatna, onda je neki problem sa pravnom kulturom. Kako mi, kao obrazovani pravnici, kao ljudi koji nose veliku društvenu odgovornost, odgovaramo na ta pravila, da li ih sledimo, da li poštujemo njihov smisao ili njihov smisao izvrćemo. U tom pogledu, Opšti seminar Pravnog fakulteta je uvek negovao kroz svoju višedecenijsku tradiciju razgovor i debatu u akademskom okviru, poštujući sva pravila pristojnosti i u tom pogledu uticao na razvitak naše pravne kulture. U krajnjoj liniji, ako naš kadar koji mi ovde obrazujemo ovako disonantno zvuči u javnosti,
onda to možda ukazuje i da nešto sa našim obrazovanjem u okviru ove kuće nije do kraja kako treba. Dakle, preko ustavnih promena i zakonodavnih promena, jedan problem koji se javio u društvenoj sferi, dakle, stvari koje treba da ostanu u okviru institucija izašle su u javnost, ovoliki broj prisutnih kolega, mlađih i starijih, uvaženih profesora i ljudi iz društvenog života, ukazuje na značaj tog problema. Mi smo svi neposredno zainteresovani pravnici, posebno da probamo da otkrijemo gde je klica problema i kako na njega treba reagovati. Kao što pravila opšteg seminara i nalažu, svako od uvodničara, s obzirom da je 4 uvodničara, će vam se obratiti u trajanju od otprilike 10 minuta. Kada uvodničari završe svoja izlaganja, onda ću kao moderator otvoriti raspravu, svako od vas će imati priliku da se javi i naravno postavi pitanje uvodničarima. Pretpostavljam da će biti dosta zainteresovanih da u raspravi uzmu učešća, te vas molim da budete fokusirani na pitanja, da komentari ne budu predugi. Prvi će vam se obratiti Predrag Milovanović, zamenik tužioca. Dobar večer svima. Moram priznati da mi je puno srce kad vidim prepun amfiteatar u kome sam kao student pravio možda neke svoje prve pravne iskorake u svojoj karijeri, a nisam ni slutio ni sanjao da ću jednog dana nadmašiti profesora Jovanovića koji je možda u malo praznijoj atmosferi držao predavanja, tako da sam, eto, barem u tom smislu nadmašio, neću se naljutiti što sam ovako počeo, ali niti želim sebi previše da dajem na značaju, ali zaista o ovakvoj temi raspravljati pred punom salom, pri čemu moram da pozdravim ovde, vidim i profesore, kod kojih sam kod nekih i polagao ispite, vidim neke narodne poslanike, vidim i predstavnike civilnog društva i ono što me odista najviše obradovalo, što vidim mlade ljude, vidim studente i nadam se da će vama, mladima, ovaj skup i nadam se jedna plodna diskusija omogućiti da zaključite, kao što je rekao gospodin Zdravković, dakle, sine ira et studio, dakle, u krajnje jednoj nepristrasnoj i argumentoznoj atmosferi da izvučite neke zaključke. Ja sam se, spremajući za ovaj skup, poprilično vratio u svoje studentske dane, poprilično sam otvorio svoje udžbenike po kojima je možda palo malo više prašine, ali prvo čega sam se latio, ajde, tema je takva, i hijerarhija i samostalnost, pa sam se onako najpre osvrnuo da vidimo gde možemo da krenemo od onog krajnje primarnog jezičkog tumačenja, a šta je to u stvari samostalnost. Pa sam konsultovao rečnik sinonima Pavla Ćosića i saradnika, verovatno vam je to poznato, i negde u toj analizi otprilike šta to znači, dakle, krajnje gramatički, šta bismo mogli da kažemo za samostalnost, profesor i njegovi saradnici su to opisali ovako. Kaže da je to autonomija, da je to nezavisnost, da je to samostojnost, da je to sloboda, da je to samosvojnost, odvojenost, suverenitet, samouprava, zasebnost, autonomnost, autokefalnost. Dakle, već kada jezičko-gramatički tumačite pojam samostalnosti, kada gledate šta su sinonimi za samostalnost, dakle, nadam se, autoritetu i za vas, gospodinu Pavlu Ćosiću, koji dugo radio na ovom rečniku sinonima, vi u stvari vidite da je to nezavisnost, da je to autonomija. Pri čemu on govori još jednu jako bitnu reč, a to je integritet. U nastavku svoje analize autonomije i samostalnosti, jako bitna reč, koju stalno pokušavam da delim ovim skupovima, to je ta celovitost. Dakle, ne možete biti samostalni ili nezavisni, samosvojni, ukoliko niste i integralni, celoviti, ukoliko ne posjedujete i pravničke veštine, ali i one nadasve ljudske karakteristike, dakle ono sa čime zaista treba da uđete sutra u sudnicu i da te veštine pokažete u jednoj argumentoznoj raspravi
kako i jeste arena sudnice. Kada je u pitanju hijerarhija koja se negde, ajde kažem, suprotstavlja u nekoj meri toj samostalnosti, mogli smo biti, u stvari, svedoci smo da je zapravo ustavna reforma koja je za nama i koja će tek biti implementirana, ide upravo u prilog tome da se hijerarhija od one krute, sovjetske, carističke, kako god hoćete da nazovete, zapravo prilagodi aktualnom trenutku koji imamo stranački adverzivni postupak. Doduše imamo ga od 2011. odnosno 2013. godine, u zavisnosti gde je počeo prvo signalni zakon o krivičnom postupku. Dakle, mi kasnimo, ponavljam, mi kasnimo sa reformom zakonodavstva kada je u pitanju organizaciono ustrojstvo javno-tužilačke organizacije. Tek nakon skoro 10 godina mi imamo jedan drugačiji koncept i obris koji odgovara realnosti stranačkog postupka u kome je tužilac pre svega stranka. U principu, kada govorimo o hijerarhiji, negde sam, opet spremajući se, pošto se nalazimo u hramu znanja, tako i ovde su profesori i, da kažem, doktrinisti, jedan jako dobar tekst je upravo i profesor Jovanović o tome napisao, pa sam negde se zagledao taj tekst, a i u ono što je iza nas upravo ta ustavna i zakonodavna reforma, i sam zapitao, a kako objasniti vama, studentima koji niste u svakodnevnom kontaktu sa sudnicom, šta je to hijerarhija? Pa sad, on je citirao autora Kolnaja, to je jedan pravni teoretičar, i on to lepo objašnjava. Da je prosto hijerarhija nešto što je utkano u misaoni proces svakog od nas. On je, analizirajući evropske jezike, dakle, opet bavići se samom gramatikom i značenjem jezika, ustanovio da manje više svi evropski jezici poznaju taj odnos viši, niži, superiorni, inferiorni. I negde u psihi, kako on to kaže, to je jedan mentalni proces svakoga od nas, u stvari, da pojma izvesan oblik hijerarhije. Jedan drugi autor, koji se takođe bavi hijerarhijom, a neću puno ovde docirati i nadam se da vas neću zamoriti time, nego pošto je stručna tema i pošto želim da dam jedan krajnji pravni kontekst, to je teoretičar Pei. On isto za hijerarhiju kaže da hijerarhija jeste jedan obrazac koji je prosto nariran, on vuče, ima atavističke korene i negde je utkan u dubinu bića svakoga pojedinca. Međutim, on postavlja pitanje, a čemu služi hijerarhija? Da li hijerarhija radi hijerarhije ili hijerarhija treba da postiče da ima neki moralno opravdan cilj? I sada ćemo doći do terena tužilaštva. Ako znate šta je Ustavom proklamovan cilj, definicija prosto javno-tužilačka organizacija, to je tužilac vrši funkciju krivičnog progona i progona drugih kažnjivih dela, zatim stara se o javnom interesu. Dakle, to bi bili svakako neki moralno opravdani ciljevi kojima služi hijerarhija. Hijerarhija jeste jedno organizaciono ustrojstvo, jedan postulat iz koga vi treba da podstaknete pre svega efikasnost. Inače, obavezno uputstvo, kao tako, kao jedan instrumentarij koji postoji da podstakne hijerarhiju, tome i služi. Ali je Ustav u tome eksplicitan i vrlo jasan i određen. A kada je moguće izdati obavezno uputstvo postupajućem tužiocu? Samo u slučajevima kada on postupa nezakonito ili neefikasno. Sve ostalo, usmeno izdavanje obaveznih uputstava, znači pričamo isključivo o pisanim obaveznim uputstvima, je taj tamni vilajet. Ja sam o tome pričao podosta u javnim raspravama, da u stvari hijerarhija u našoj zemlji, koja ne obiluje baš bogatom pravom i političkom kulturom, se pretvara od onog uzusa u furtum uzusa. Odnosno, vrlo lako se sklizne sa terena upotrebe u zloupotrebu prava. Pa tako smo svedoci, očevici nekih dešavanja koji se dešavaju ovdje nama u neposrednoj blizini. Možda jeste paradigma toga više javno-tužilaštva u Beogradu i istupi naših koleginica koji želim i pred vama snažno da podržim, prosto je osjećam potrebu da se solidarišem sa njima i sa njihovim istupom u javnom diskursu, gde su one ukazale u suštini na zloupotrebu hijerarhije, da se hijerarhija pretvorila u svoju suštu suprotnost. Umesto da postiče efikasnost,
pod plaštom te hijerarhije se dogodilo nešto sasvim kontrarno. Tako smo došli u stvari od onoga što je Ustavom i zakonom definisano, je potpuno otišlo po strance i ono se upotrebilo u stvari radi disciplinovanja. I negde sam čak i pisao o tome i uočio sam još neke vanpravne efekte hijerarhije. Hijerarhija u ovakvom tužilaštvu koje mi imamo danas je dovela do jedne fenomenološke pojave koju sociolozi i politički teoretičari nazivaju klijentelizmom, servilizmom, lojalizmom, a slobodno mogu dodati i kronizmom. I jednostavno, intencija ustavopisaca i zakonopisaca jeste bila, pa čak dignuti obavezno uputstvo i prigovor protiv obaveznog uputstva na nivo ustavne kategorije, iako to ona nije materija konstitucionis, nego je ona prosto definisana zakonom i ona jeste materija legis, oni su hteli dati na značaju i važnosti da se taj način postupanja, kada je izdavanje obaveznog uputstva i prigovaranja obaveznog uputstva digne na nivo ustavnog načela. Dakle, to više ima jednu, da kažem, sociološku, psihološku, nego pravnu težinu, a meni kao neko ko dolazim iznutra, dakle, iz same te hijerarhije, mi je odveć bilo jasno zbog čega je to ustavopisac i uradio. Ono što je mnogo važnije jeste kako će se to i primenjivati. Dakle, da li će uspeti moje kolege, postupajući tužioci, uopšte da se izbore za izdavanje obaveznog uputstva, jer, nažalost, u praksi uglavnom su ta uputstva telefonska, usmena, što bi se reklo, kuloarska i hodnička, pa onda, u stvari, negde se izgubi smisao toga, a neko se krijući iza usmenog uputstva, a taj se opet krije iznad njega, i u toj famoznoj subordinaciji nije malo puta da sam čuo da su mi moji nadređeni govorili kako je to njima neko iznad njih rekao da treba da uradi, a onda je on to meni prenao da treba da uradim, i onda se uđete u jedan začarani koloplet u kogu u stvari vidite da je hijerarhija jedna dobra krinka, dobra maska, da se kroz nju slije nečiji nedozvoljeni utjecaj. Još 2 minuta. Poprilično je tema preširoka, ali evo, ja bih se osvrnuo možda i na neke odredbe koje su sada jasno definisale samostalnost tužilaštva, to su član 5, član 6 Zakona o tužilaštvu, i mislim da ćemo o tome dosta govoriti, upravo o tom šta je to neprimeren uticaj. Da li, kako se odbraniti od hijerarhije koja je arbitrarna, koja je samovoljna, koja je plod zapravo nečijeg interesa gde se neko krije iza te vertikale, odnosno u toj piramidi, gde od vrha u stvari do baze dobijete nekakav input, a da niste ni svesni u stvari čiji interes vi treba da provedete. I ukoliko nemate ove fine pravne mehanizme koji su sada utkani u Ustav, pri čemu bit ću pošten, koji su postojali i ranije u zakonu, a zašto se nisu u dovoljnoj meri koristili, da li zato što je postojala bojazan kod kolega, da se ne suprotstavljate autoritetima. U principu, mi smo čak negde u tužilaštvima dobili jedan termin, je možda i nezahvalan, ali negde se jedan dobar deo stručne javnosti primetio tu upotrebu termin profesionalno upravnikovanja. Maltene imate autoritete koji se iza dužine staža svoje funkcije sakriju i vrlo lako mogu da utiču na vas da vi negde se oportuno prihvatate neku sugestiju, a možda se sa time ne slažete, pa nam upotrebljavate pravne mehanizme. Dakle, mnogo će zavisiti od toga. I ovaj zakon i ovaj ustav će vredeti samo u onoj meri ukoliko vrede ljudi koji to primenjuju. Dakle, institucije nisu ništa drugo do zidine, a njih čine ljudi, mi, vi, sutra koji budete ulazili u sudnicu. Vi sada ispred sebe ćete imati ove sofisticirane mehanizme da se oduprete bilo kakvoj samovolji nekog pojedinca koji želi neki tuđi ili svoj interes da prevede, da kažem kolokvijalno, preko vaše grbače. Naravno da postoji set još nekih regula i propisa koji se bave samostalnošću. Ja bih vam samo skrenuo pažnju i na etički kodeks tužilaca, koji
dobrano razradio odredbe oko profesionalnog integriteta, oko ličnog integriteta, bavi se i pojmom samostalnosti. Iako je etički kodeks moralna kategorija, ono što želim da vam kažem, da je značajnije kršenje etičkog kodeksa izlazi iz moralne kategorije i ima spojnicu sa pravom, predstavlja upravo radnju disciplinskog prekršaja. Tako da, ukoliko neko urušava vašu samostalnost, odnosno ponaša se tako da je krši, i tekako podleže i tim odredbama, pri čemu zakon koji će početi sa primjenom nakon konstituisanja novih pravosudnih saveta i predviđa da će zloupotreba hijerarhijskih ovlašćenja u tužilaštvu biti disciplinski prekršaj. Eto, toliko za početak. Nadam se da ću mi dozvoliti da repliciram ako bude bilo prilike za to. Zahvaljujem se i slušalcima. Zahvaljujem se kolegi Milovanoviću. Sada će mi se obratiti kolega Lazar Lazović, zamenik predsjednika Udruženja sudija i tužilaca Srbije. Kao prvo, ako bi pošli od ovog koncepta i principa o kome smo razgovarali, vi biste mogli da razumete da tužilaštvo u principu se svodi na zlostavljanje svojih podređenih i na zloupotrebu ovlašćenja. To naravno da uopšte nije tačno i to je jedna institucija koja dugi niz godina funkcioniše i daje svoje rezultate koji su javnosti poznati. Da se radi o instituciji koja funkcioniše decenijama po svojim pravilima, jasno je apsolutno svakome, dakle kao i onima koji su studirali davno na ovom fakultetu, tako i vama koji ste možda sada studenti. U suštini tu nikakve demistifikacije nema. Zakon o javnom tužilaštvu i onaj koji trenutno važi i onaj čije se očekivanje čije stupanje na snagu očekuje onda kada se formiraju saveti, govori jednu te istu stvar. Dakle, tužilaštva i javni tužioci, odnosno zamenici javnih tužilaca, sutra oni koji će biti javni tužioci i glavni tužioci, su samostalni. I to je ono što vam garantuje Ustav. I to je ono što vam kaže zakon. I svaki zakon, i ovaj trenutno važeći, i onaj koji će sledeći da dođe na red, predviđa jasne instrumente koji štite samostalnost. Samostalnost ima svoje dva aspekta. Znači, imate samostalnost koja ima svoj spoljni element. Dakle, samostalnost tužilaštva i nosilaca javno-tužilačkih funkcija prema spolja, prema drugim državnim organima, prema drugim institucijama, prema drugim granama vlasti. S druge strane, imate unutrašnju samostalnost koja podrazumeva vaše funkcionisanje unutar tužilačkog sistema. Kada pogledate odredbe i prethodnog zakona i sadašnjeg zakona, vi ćete videti da kada govorimo o nedozvoljenom uticaju, mi govorimo dakle o tome da niko izvan tužilaštva ne može da vrši pritisak kada se radi o odlukama koje se donose u samom predmetu, dakle one odluke koje se odnose na postupanje i odlučivanje. Unutar same tužilačke organizacije vi imate hijerarhiju. Ta hijerarhija je toliko jasna i toliko uvrežena u evropskim standardima da o tome više nema nikakve diskusije. Mi smo imali više rasprava na temu izmene Ustava i 2018. i sada 2021. i mišljenja Venecijanske komisije. Niko vam nije rekao da hijerarhije nema. I kao što tvrde, imamo pozitivno mišljenje Venecijanske komisije i kada su u pitanju tužilački zakoni i kada su u pitanju sudijski zakoni. U tužilačkim zakonima i dalje stoji hijerarhija. Ta hijerarhija podrazumeva određeno ograničenje. I ta hijerarhija, odnosno hijerarhijska ovlašćenja, se sadrže i ogledaju u tome što postoji obavezno uputstvo, što postoji devolucija, što postoji supstitucija, što postoji uvid u predmet nižeg tužilaštva hijerarhijski i naravno opšte obavezno uputstvo kao zasebna kategorija. To vam jasno govori o tome da, dakle, unutar samog sistema hijerarhija postoji. A
kada se posmatra tužilaštvo prema drugim činiocima, bilo da su u pitanju mediji, bilo da su u pitanju politički akteri, bilo da su u pitanju bilo koje treće institucije ili pojedinci koji pokušavaju da vrše pritisak, onda imate pitanje nedozvoljenog uticaja. Pošto je ovo otvoreni forum i pošto naravno da treba da razgovaramo o tome, ja sam uvaženom moderatoru pripremio jedan disk, mislim da će biti od koristi i za neke buduće, da kažem, rasprave i tumačenja. Taj disk sadrži sledeće stvari, to je ukupan broj obrabljenih članaka za period od 8 dana koji se odnosi na Više javno tužilaštvo u Beogradu, javnog tužioca i prvog zamenika Poska, dakle Nenada Stefanovića i Brankicu Marić. 27 članaka Nove S, 1 Al Jazeera, 2 BBC-a, 13 Bete, Danas RS 35, Direktno RS 24, Fonet 4, Insider 14, Konkretno 1, Krik 2, N1 46, NIN 2, Novi magazin 10, Podrinjski kom 1, Vreme 4 i Pečat 1. To je dakle 187 objavljenih članaka. Istovremeno ukupan broj gostovanja u emisijama na temu aktualnih dešavanja u VJT, gde nije bilo predstavnika ni našeg strukovnog udruženja, ni predstavnika Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, makar oni koji bi dali neku drugu viziju, je 24, a izjave 4 advokata koji su organizatori ovih skupova, u smislu gospodina Kokanovića, Ninića, Rajića i Sare Al-Sarag, ukupno 23. I to vam najbolje govori o tome da današnje pitanje i ono o čemu danas treba da razgovaramo, ako zaista želimo da razgovaramo o bilo čemu, jeste kada i u kom trenutku je u potpunosti uništen koncept zaštite samostalnosti tužilaštva u Republici Srbiji. Gde je Poverenik za samostalnost, gde je Državno veće tužilaca? I pošto smo mi svi ovde pravnici, da se ne bavimo nekim teorijama, nego da razgovaramo otvoreno. Ako postoji mobing, imate zakon koji reguliše to pitanje i postupak koji se bavi mobingom. Ako neko misli da mu je povređena ravnopravnost, zato što je nekog pola ili nekog roda, imate Poverenika koji se bavi tim. Imate na kraju krajeva i Poverenicu odnosno koordinatora za rodno zasnovano nasilje u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu. Ako smatrate da vam neko ugrožava samostalnost, obraćate se Povereniku za samostalnost. I na posledku, ako Poverenik za samostalnost se nađe da nešto od toga postoji, odnosno da su zahtevi za zaštitu koji su podneti i osnovani, reaguje Državno veće tužilaca. Ko je napravio suštinski problem? Problem suštinski je počeo onoga momenta kada su sve ove institucije zaobiđene i kada je počelo da se raspravlja o tome u javnosti. Da li je javnost stručna, da li je javnost laička, da li se radi o političkom akteru, da li se radi o medijima, o čemu god da se radi, oni koji su inicirali svojevrstan pritisak na funkcionišanje Višeg javnog tužilaštva u Beogradu i nosioce javno-tužilačkih ovlašćenja u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu, su ti koji su zaobišli sve ove institucije i počeli, dakle, da sve ove probleme ili mišljenja ili stavove ili pritužbe iznose svuda osim u ovim institucijama. Ideja jeste bila da kogod ima određeni problem se obrati institucijama, jer institucije za to ovde i postoje. I ako bi se neko obratio instituciji, onda bi i Više javno tužilaštvo u Beogradu i lica koja su imenom i prezimenom prozvana imali mogućnost da u zakonom određenom postupku, dakle onaj koji je regulisan, onaj koji je napred poznat i znamo kako se vodi, iznesu svoje viđenje i da se raspravi o tome o čemu danas slušamo u medijima. Dakle, u medijima možete da čujete da je neko smenjen, u medijima možete da čujete da je neko degradiran, u medijima možete da čujete da nije bilo pravilno postupanje, u medijima možete da čujete da postoji velika diskrepancija između toga šta je zapravo štetom u nekom konkretnom predmetu i svi govore o konkretnom predmetu Višeg javnog tužilaštva u Beogradu. Ja sa aspekta strukovnog udruženja o tome ne mogu da govorimo o onome što može da se pročita u medijima. Da li ćete verovati jednom ili drugome, to je druga stvar.
Zato bi trebalo da imamo postupak gde će se utvrđivati činjenice, da ne bismo morali da verujemo jednome ili drugome, ali tog postupka nema. Uvažene kolege koje su danas ovde pored mene, pored svojih funkcija obavljaju neke druge. Uvaženi kolega Milovanović je član Državnog veća tužilaca. Očekuje se reakcija Državnog veća tužilaca. Zar nije pitanje za Državno veće tužilaca šta se sada čeka? Da li ovakva vrsta medijske kampanje u kojoj neki, da kažem, deo uzima i određeni politički segment zahteva hitnu reakciju? Da li je neko pitao koliko puta se više javno tužilaštvo ili pojedinačni zamenik javnog tužioca obratio Povereniku za samostalnost i šta je rezultat tog obraćanja? Apsolutno ne. I jedino pitanje koje se ovde sada postavlja, pošto sada više ništa nije sporno, znamo šta je nedozvoljeni uticaj, znamo šta je samostalnost, znamo ko je garant, odnosno jemac samostalnosti. Sad se samo postavlja pitanje zašto se ne radi posao, zašto oni koji su dužni sada to da rade ne obavljaju svoje funkcije. I sa druge strane samim tim dopuštaju da se pitanje zaštite samostalnosti vodi na nekim forumima gde im suštinski nije mesto. Ako Državno veće tužilaca ili ako Poverenik za samostalnost ili ako Poverenik za ravnopravnost ili bilo ko treći ne želi da radi svoj posao, mi ćemo doći do toga da mi probleme rešavamo izgleda u nekom drugom forumu. Međutim, to jako šteti ugledu tužilaštva, to vodi u jednu politizaciju tužilaštva i svi ovi natpisi, sve ovo što se događa, zapravo su atak na samostalnost javno-tužilačke organizacije i na pojedinačne nosioce javno-tužilačkih funkcija, koji se imenom i prezimenom pominju u nebrojenom broju članaka, istupa i sl. Ono o čemu takođe treba voditi računa jesu i određena strukovna udruženja, koja su sva od reda govorila o tome da se bave vladavinom prava i da žele da se samo bave vladavinom prava, međutim ni one ne pozivaju da ovo uđe u jedan sistem. I oni učestvuju u emisijama i oni komentarišu na način na koji oni smatraju da je to potrebno, ne dozvoljavajući da funkcionišu institucije. U vezi sa time mogu samo da vam kažem sledeće. Udruženje tužilaca Srbije od 2016. do 2021. je na osnovu donacija, subvencija i dotacija prihodovalo 57 miliona i 900 hiljada dinara, znači to je 58 miliona dinara. CEPRIS od 2018. do 2021. 26 miliona 933 miliona dinara. JUKOM 2017-2022. 277 miliona dinara i nešto više od toga. Istovremeno, Društvo sudija Srbije 21 milion 484 hiljade dinara. Svi zajedno u ovih 4, 5, 6 godina mi govorimo o iznosu 344 miliona dinara, odnosno oko 2,8 miliona evra. I da li sada neko, to su zvanične informacije ako nekoga zanima, Agencija za privredne registre, to je ono što su oni sami prijavili. I sada se postavlja pitanje da li ovakav način funkcionisanja nekoga ometa u tome da se zapravo zalaže za to da se ove stvari reše tamo gde im je mesto, umesto u emisijama, umesto na trgovima, umesto na bilo kom drugom mestu koje nije predviđeno za to. I to je na kraju krajeva zaključak udruženja našeg, a to je da institucije rade svoj posao, a da svi drugi akteri koji smatraju da su im povređena prava ili da treba ovo da se na bilo koji način razmotri, ostave institucije da rade svoj posao i da odgovornost za ovo što se u ovom trenutku dešava snose na prvom mestu institucije koje su mogle da funkcionišu i da preseku ovu situaciju u kojoj mi sada raspravljamo na svakom drugom mestu o tome šta se dešava u tužilačkoj organizaciji, umesto tamo gde je zvanično njihov forum. Hvala. Sledeći uvodničar koji će nam se obratiti je advokat Dragoslav Ljubičanović. Izvolite.
veče. Drago mi je da sam večeras ovde. Pozdravio bih i narodne poslanike, uvažene profesore i sve ostale prisutne kolege. Tema koja je večeras predmet ovog seminara, hijerarhija i samostalnost, zaista se sama po sebi nametnula. Evo, ja sam ovde, pripremajući se, imam jedan sasvim drugi koncept da govorim. Međutim, videći da ću biti danas u prilici da govorim pred profesorima od kojih sam ja imao priliku da učim, ja ću morati samo dve crtice da ovde navedem kako sam ja, dok sam studirao, morao da učim gdje mi je mesto, šta je hijerarhija, šta je samostalnost, šta je inicijativa, šta je potreba da se iskaže. Pa sam tako, evo imam tu i profesorku Ivanu Krstić, sada Daljinić, dok sam prisustvovao njenim vežbama, pa sam se pravio pametan i insistirao na nekoj temi, morao da napustim vežbe, da ne bih remetio dalje tog izlaganja. Takođe sam imao priliku nakon jednog protesta koji smo vodili baš u ovom amfiteatru 2002. godine, da budem gonjen od profesora Nebojše Jovanovića, disciplinski. Pa mi je sudio profesor Miša Škulić. Naravno, tu sam morao da naučim jednu bitnu lekciju kako se obraća profesoru, sa kakvom pažnjom, pa sam imao priliku da posle, kao student, učestvujem i u radu, uprave Sremskog fakulteta, pa sam imao priliku da upoznam i profesorku Jovanović, pa se sećam kako nas je terala da ne pušimo po pravnom fakultetu, kada je uvedena zabrana pušenja, i to je i sad aktualno. Tako da, osim onih normi koje smo ovde učili i teorija, imali smo i neka praktična znanja koja smo mogli da naučimo ovde. I naravno, i tada je bilo podele na ovom fakultetu kao nožem, i tada su se skupljale peticije, i ova peticija sada koja se skupljala na ovom fakultetu potpuno me podsjetila na te peticije koje su skupljene i 90-ih i 2000-ih sa jednom jasno društvenom angažovanošću, da ne kažem politikom. Ali, evo da se vratimo onda i na ovo što smo ovde, zbog čega smo se ovde večera skupili. Ja ću potpisati ovo što je rekao kolega Milovanović oko pojma samostalnosti. Međutim, kolega Milovanović ovde propušta da nam nešto drugo kaže, a ja ću ga dopuniti i mislim da će se i on samom složiti oko toga. Naime, samostalnost o kojoj kolega priča nije samostalnost zamenika javnog tužioca. Pogledajte Zakon o javnom tužilaštvu i pogledajte član 45. Tu je jasno definisano u odnosu na koga se odnosi samostalnost u okviru kada se govori o javnom tužilaštvu. Dakle, pitanje samostalnosti unutar javno-tužilačke organizacije, sad ja kao avokat, treba da se bavim tim, ja sam očekivao da će tužioci o tome da se malo detaljnije izjasne, ali jasno je definisano. To je samostalnost u odnosu na izvršnu i zakonodavnu vlast. Dakle, to je ono što treba da zaštiti onoga ko se bavi, tim aspektom pravosuđa, zapravo jednim krivičnim progonom. E sad, ovde nam je kolega ukazao šta su to pretpostavke. Ja sam se malo iskreno, kažem, iznenadio. Meni deluje da je kolega upravo završio neke postdiplomske studije i da je to javno tužilaštvo juče formirano, on juče postao zamenik javnog tužioca. Ali nam je ostao dužan da nam kaže bilo od onog pritiska na njega gde mu je neki stariji kolega rekao šta mora da uradi s obzirom da odozgo tako kaže. Ja ne znam za taj slučaj da je kolega Milovanović istupio javno i da je rekao taj i taj mi je rekao kako da postupim. Znate? Zbog toga i da je to smatrao neprimerenim uticajem, nedozvoljenim uticajem unutar javnog tužilaštva. Ako je to se desilo, da je bio neprimereni uticaj, da je od njega traženo da postupa kako ne bi smeo da postupa, onda je to bilo krivično delo. I ja mislim da je čak i krivično delo propuštiti da se takvo postupanje prijavi. E sad, ja ovde vidim brojne zamenike javnih tužilaca. I kod većine sam imao priliku da postupam u predmetu. I sad, drage mlade kolege,
Vi ovde kad slušate ove tužioce, vi pomislite to tamo, samo se otvori ustav, zakon, teorija, šta kaže profesor Lilić, šta kaže profesor Boban, šta nas je profesor Tomić učio, to samo pršti, jel te to? Međutim, u praksi, znate kako se u većini slučajeva kad vi dođete, pokucate pa pitate da li bi moglo ovako, onako, znate šta oni kažu? Moram da pitam u upravi. Dakle, ne da je njih neko zvao šta treba oni da rade ili ne treba da rade, nego oni sami sebe ograničavaju i kažu moram da odem do uprave da pitam. Ja bih stvarno voleo da taj deo iz prakse, koju nismo ovde čuli od kolege Milovanovića, prosto vidimo kako se to uklapa sa ovom jednom lepom pričom kako kolega vidi samostalnost. Čuli smo i kako to u rečniku Jelete Ćosića piše na tu temu, ali ja u tome ne prepoznajem ovo čemu je kolega govorio. Zbog čega vam ovo sve govorim? Pa govorim vam iz razloga što, nažalost, povod zbog kog smo se ovde okupili nije to što nekoga u javnosti zanima šta je to hijerarhija i načelo samostalnosti unutar javnog tužilaštva, već upravo jedna medijska slika koja se stvorila, a to je da postoji nekakva zloupotreba, korupcija, protiv koje je neko istupio. Nažalost, i kolegu moram samo da ispravim, on je ovde naveo šta su bili tekstovi i propustite da istakne moja 2 teksta objavljena na ovu temu, gde sam zauzeo jednu drugačiju kritičku stranu u odnosu na ono što je bio dominantan narativ. Međutim, mene niko od ovih medija koji su se pozabavili ovom temom nije pozvao, pitao da dam izjavu, da kažem, da istaknem i tako dalje. Nego se zaista sve svelo na to da se stvara utisak nekakve protekcije, korupcije unutar višeg javnog tužilaštva. Vidite, tu sad dolazimo do tog pitanja šta se tu zapravo desilo. Ja sam uveren da po tom pitanju niko od nas ovde večeras neće pričati. Ako pričamo, prosto ja nemam ni saznanja, pretpostavljam da koleginica koja je neposredni akter ovih događaja neće iznositi detalje. Ali nisam primetio da je u bilo kom javnom nastupu sugerisano, ne, to se nije tako desilo kako se prenosi u medijima. Nije. Izostaje. Već se prelazi olako preko toga kad neko pored vas kaže zloupotreba. Pa ja kako se čak sećam u ovom nastupu, koleginice bilo rečeno je, kaže, on ima preko 100 afera. Vidite, kada bih ja za nekog kolegu tako nešto govorio u javnosti, prosto bar bi iznosio moralnu odgovornost da to neće me potrebi. Mi ostajemo uskraćeni za takve informacije, a nažalost ostajemo uskraćeni i da čujemo drugu stranu. Nema te mogućnosti da se čuje i druga strana. To je onaj aspekt ovog, da kažem, u javnosti slučaja. A pitanje hijerarhije, pitanje samostalnosti, pa naravno da je jasno definisano. Ja sam isto tako morao da konsultujem malo, da se podsjetim šta piše i u udžbeniku o ustavnom pravu, pa sam konsultovao i nažalost nisam našao ovo čemu priča kolega Milovanović. Ja bih voleo da ne sad da imam nešto potrebu da kritikujem kolegu, ali voleo bih da se otvori rasprava na tu temu, da li je u tužilaštvu takva samostalnost potrebna, kakva nam se nameće. Mi, nažalost, laička javnost ima utisak da je tužilac nekakav, kako da kažem, samostalni, ne referent, ali neki samostalni činilac pravosudnog sistema koji je Bogom dan i koji sve sam radi. To prosto u praksi nije tako. Ne samo u praksi, nije ni u zakonskim propisima, ni u Ustavu, to nije tako definisano. I onda dođemo do toga da nam mediji arbitriraju ili nas uče ili ne uče šta treba raditi. Takođe, ja bih ovde ukazao
vidim još neke ovde kolege iz tužilaštva, čak prepoznajem neke kojima su se u njihove predmete uključivale starešine tužilaštva. I u njihovom predmetu u kome oni postupaju donosili oni odluku, direktno. Po zakonu je to moguće. Ali te kolege, vidim da danas istupaju, niti su u tom trenutku istupale i govorile da je njihova samostalnost bila ugrožena. E sad, da me neko ne bi pogrešno shvatio, ja nemam ništa protiv, naravno da sam bio protiv ovih ustavnih izmena, jer kako reče i kolega koji nam je večeras ovde u ulozi domaćina, mi znamo svi podelu na zakonodavnu, sudsku i izvršnu vlast. Nažalost, ovim novim ustavnim amandmanima mi smo dobili nešto što nije ono što smo učili i ono čega nema u udžbenicima iz kojih smo morali da se podsjetimo za ovo predavanje ni kolega Milovanović ni ja. Dobili smo jedan sui generis položaj javnog tužilaštva. I u tom položaju mi vidimo da u izboru, u napredovanju, u odgovornosti i na kraju razrešenju je isključena zakonodavna vlast. A svi se sećate da smo učili da je suština podele vlasti za koje se toliko vekova, jel te smo se borili da se konačno uspostavi, upravo ta kontrola i balansi, checks and balances, između tih grana vlasti. Mi danas više nemamo, kako je našim ustavom predviđeno, više nemamo mogućnost za tu kontrolu. Imaćemo, jel te, 4 istaknuta, odnosno 4 pravnika iz reda istaknutih pravnika, koji treba da vrše ulogu, jel te, nekoga ko nosi legitimitet nosioca suvereniteta, ali ja se plašim da to nije bila suština borbe ova 3 veka da se uspostavi podela između ovih grana vlasti. Tako da to su suštinski pitanja kojima bi mi mogli da se pozabavimo, a naravno da će mi biti drago da ova se diskusija da se nastavi i da usledi neka pitanja pa da vidimo kako ćemo odgovarati. Hvala vam. Sada će vam se obratiti Bojana Sauvić, zamenik tužioca. Izvolite, Bojana. Dovodite me u rizik da emotivno reagujem i da ne mogu da kažem ono što sam planirala, ali hvala. Prvo moram da kažem kolegi Lazaru Lazoviću da ja nisam ubrojala članke koje se o meni ovih dana pojavljaju, prosto nisam imala vremena, nisam se time bavila. To kako institucije funkcionišu najbolje osjećaju građani. Meni je drago što Lazar Lazović zadovoljan kako funkcioniše tužilaštvo, a ja ostavljam građanima i vama svima da ocenite da ste vi zadovoljni time. Ovaj ekspoze o finansiranju raznih strukovnih udruženja neću ni komentarisati, ne znam kako se finansiraju, nisam član jednog strukovnog udruženja, ne zanima mi kako se njegovo strukovno udruženje finansira, ali mi tekako uznemiruje što, na primjer, dobijam svaki put na službeni mail saopštenja njegovog udruženja, iako nisam član njihovog udruženja, i svi ostali zaposleni koji nismo članovi tog udruženja dobijemo njihova saopštenja, mene ta saopštenja ne zanimaju, tako da eto ja to vidim kao neku vrstu mobinga što se mene tiče. Treba da kažem da niko od nas nikada nije rekao da hijerarhija u tužilaštvu ne postoji, to je jedna zamena teza. Ali ću vas podsjetiti na mišljenje Konstitutivnog veća evropskih tužilaca, dato je još 2018. godine, koje je tekako potencira i 2022. godine ponovo i tekako potencira da postoji i spoljašnja nezavisnost i unutrašnja nezavisnost javnog tužilaštva. Dakle, unutrašnja nezavisnost je apsolutni standard u Evropi, a kao hijerarhiju definišu čemu služi zadatak hijerarhije, to pogledaj po tačku 39, kaže za pravilno funkcionisanje tužilaštva u celini, za koherentnost tužilaštva,
za doslednost i za jednoobraznost u postupanju. Dakle, to je jedini razlog zašto hijerarhija postoji. Ne za samovolju, ne za bilo kakvu arbitrernost, nego upravo radi ostvarivanja ovih ciljeva. Morat ću da podsjetim i kolegu Ljubičanovića da član 5 kaže da su javni tužilac i zamenik javnog tužilaca samostalni u vršenju svojih ovlašćenja. Dakle, i mi smo samostalni i po važećem zakonu. Nije to samo institucija tužilaštva kao celina samostalni. Drugi stav tog istog člana razrađuje tu tezu od koga smo sve daje primere smo nezavisni. I tačno je da govori da smo mi samostalni od strane izvršne i zakonodavne vlasti. Ali verujte, ja mislim da uticaj zakonodavne i izvršne vlasti može doći na razne načine. I ja verujem da ta zakonodavna i izvršna vlast mogu uticati i preko nadređenih javnih tužilaštva i hijerarhije. Pogotovo što javni tužilac se postavlja upravo zakonodavna i izvršna vlast. Dakle, na predlog vlade bira ih Narodna skupština. I ja ostavit ću mi mogućnost da verujem da ti koji su ih izabrali imaju mogućnost da deluju i preko njih i da sam ja dužna da se od takvih uticaja suprotstavim. Takođe ovde je napravljeno da ta samostalnost može biti narušena od strane sredstava javnog informisanja. Ja se itekako osjećam da je davanjem netačnih izjava o mom radu na predmetu, o saopštenjima od strane tužilaštva i tumačenjima raznih ljudi, zašto sam ja sklonjena sa slučaja da sam loše radila, a da pritom nijednom nisam tako nešto instituciji saznala o tome, nisam dobila bilo kako pisano upozorenje, bilo kako usmeni nalog ili pisani nalog da uradim drugačije, ukoliko sam radila bilo šta loše na ovom predmetu. Javni tužilac je bio u obavezi po zakonu da mi izda obavezno uputstvo. Dakle, ili ja nisam radila loše, ili sam radila loše, ali onda i javni tužilac radio loše svoj posao, ali mi nije izdao obavezno uputstvo. Znači, trećeg puta nema opcije da sam samo ja radila loše. Pogotovo što vidim komentare kolege Ljubičanovića, ja sam morala da pročitam vaš članak kad sam čula da ćete vi učestvovati u politici i osvrnuću se na sve što ste rekli. Tražili ste da se ne bavim konkretnim predmetom, ali vidim da ste se vi bavili, pa onda morat ću da se osvrnem, pošto pretpostavljam da znate nešto možda i više od mene, pa bi bilo lepo da saznam i od vas. Ovde u ovom članku govorite pre svega da sam govorite o nekim dešavanjima koje su se desila godinu i po dana pre hapšenja. Jako je važno, vraćate se na pitanje zbog čega sam sklonjena sa predmeta kada sam uhapsila ova lica. Nikad u istoriji tužilaštva se nije desilo da javnog tužilaca sklone u momentu kada odredi hapšenje ovih lica pre saslušanja. Dakle, govorite o spajanju predmeta još 2021. godine, vi kolega verovatno znate kome sam spajala predmet, pošto ste to izjavili. Kolega Ljubičanoviću. Kolegice, možemo ja da vam govorim? Evo reći ću vam, ja ću vam reći. Pa ne, Izvolite, znate? da, pošto ste sad lično, to ću biti... Evo, ja ću da... Evo, radi se na početku 2021. godine, radi se o nekom organizacionom dogovoru, pošto je to bio jedan veliki obiman predmet između mene i koleginice Jasmine Punović, bilo je više dogovora da ćemo taj predmet raditi zajedno ili odvojeno, šta je celishodnije, obimani predmet. Ne, ovo je nešto u čemu je potpuno normalno, postoje službene beleške o tome, o razgovoru sa rukovodiocima, vi verovatno niste radili... Sa rukovodiocima, tako je, razgovor sa rukovodiocima, o čemu postoje službene beleške, što je potpuno običajna praksa o taktici rada na nekom predmetu. Kolega, moram reći da radim u tužilaštvu 20 godina, 10 godina duži od kolege Lazara Lazovića i od mog tužioca Nenada Stefanovića, da sam bila u svim tužilaštvima u Americi, u Evropi, potpuno normalna stvar, ako je vama to neobično, ja ću i prilika da ću naučite, potpuno normalna stvar. Vaša teza da mi je trebala pomoć jedna koleginica Brankica Marić, ne znam odakle nam te ideje, meni nikada nije trebala bilo čija pomoć, radim u tužilaštvu isto koliko je koleginica Brankica Marić, radim isto u koruptivnom odeljenju koliko je Brankica Marić. I jako mi je važno ovo što ste iznali, da ste saznali da sam se ja na kolegijumu bunila protiv radnog vremena, pošto postoji tonski zapis tog kolegijuma. I ja izričito sam tražila upravo obrnuto, da se radno vreme poštuje, da se svi upisuju, javni tužioci, prvi zamenici. Nevažna tema, ali pošto vidim da ste to spomenuli, jako bitna tema, da je apsolutno netačno to što ste iznali. 54 zamenika mogu da potvrde suprotno i tonski zapis može da potvrdi suprotno. Tako da mi je drago da vi dobijete neke informacije iz tužilaštva koje ja ne znam. Da li je motiv
osim što je Jani Trunac zaposlio vašu sestru kao naše podparole ili nešto drugo, samo bih htjela da vas posjetim, vratit ću se na pravne odredbe. Što se tiče izmene pravilnika uprave javnog tužilaštva, član 20 stav 2 kaže da je za svaku promenu godišnjeg rasporeda potrebno mišljenje odeljenja. Nikada nismo videli to mišljenje, ne znam da li uopšte postoji, da li je ikada doneto, dakle, ako to mišljenje odeljenja ne postoji, prekršene su odredbe pravilnika. Takođe, član 29 pravilnika govori da se plan i program rada donose najkasnije do početka godine, da se o tome upoznaju svi na kolegijumu, ništa od toga nije ispoštovano u ovom predmetu. Isto tako, te izmene mogu biti samo iz opravdanih razloga, ne znam koji su opravdani razlozi, mi smo obavešteni i na kolegijumu i institucijama. I ono što je važno, član 42 stav 6 pravilnika kaže da bi po pravilniku trebalo da je zamenik javnog tužioca zadužen predmetom do pravosnažne sudske odluke. Ja ću vam reći, kolega, ako niste znali da je ovo izuzetak, gotovo na granici incidenta, da su svi predmeti toliko puta preciklirani sa zamenika na zamenika da niko ne može kvalitetno da radi svoj posao, jer taj predmet ne zna dobro. Silazi se na tuđa suđenja i ova odredba pravilnika se apsolutno ne poštuje. Dakle, ja ću vam samo posavjetovati da pogledate stavove Konstitutivnog veća evropskih tužilaca iz 2018-2022 godine koji govore o toj unutrašnjoj nezavisnosti javnih tužilaca, govore o tendenciji ka većoj nezavisnosti tužilaca i tužilačkih službi u Evropi, pa ćemo onda raspravljati o ostalim stvarima. Sada otvara rasprava gde svako od vas može da se javi i u raspravi uzme učešće. Pošto je bilo argumenta i ad hominem na ovoj raspravi, odnosno između uvodničara, kada uvodničari budu odgovarali na pitanje iz publike, bit će u publici i da se osvrnu na ono šta su njihove kolege u svojim uvodnim izlaganjima izložene. Izvolite, prvo... Ja sam kada dobijete mikrofon, za tada ćete replicirati. Samo dođete. Da, vama, pa profesor Jovanović sledeći i ja vidim i ovde. Ja sam sve to zavrneš. Dobroveče svima. Ja sam Biljana Malković, iskreno i mladim kolegama i profesorima jako imam tremu, ali pokušat ću malo da vas nasmejem. Znači, moj broj indeksa sa ovog fakulteta je 78,9. To znači da sam se na ovaj fakultet upisala pre 45 godina. Zaposlena sam u ovom višem javnom tužilaštvu u Beogradu kao zamenik tužioca i da ne pričam sad neki moj slučaj i kako je bilo, nadovezat ću se na izlaganje kolege Lazara Lazovića koji je govorio o zlostavljanju i gde je tu VJT. Ja ne bih sad da pričam šta je izazvalo neprijatnosti koje sam ja doživjela, tačnije oduziman je novac iz moje tašne, iz mog kabineta. To sam uredno prijavila upravi tužilaštva i umjesto da budem malo ovako, pošto sam bila uznemirena, jer je to trajalo 2 meseca, kao profesionalac nisam htjela nikom o tome da pričam. I kada sam to otkrila, i to tako što sam učinioca, ja ću sad biti slobodna, ajde da ne prejudiciram, neću reći krivičnog dela, učinioca zatekla na delu i ovako emotivno vrisnula, čuo me je ceo 6. sprati sve kolege i umjesto da se to tako smiri, ja sam bila predmet zlostavljanja. Prvo, ovde su prisutni, bit ću vrlo blaga, jer sam na kolegijumu govorila njihova imena, član uprave koji je ovde prisutan u amfiteatru i još i prvi zamjenik, oni su me prvi dan maltretirali da ja dajem neke izjave, da ne dužim. Drugi dan sam bila pozvana